Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je tokom boravka u Zemunu, gde je predstavljen novi brzi voz Soko, pričao i o aktuelnoj političkoj situaciji u našoj zemlji. Vučić je rekao da nema vremena da se bavi izborima. Ne bavim se time, znate li koliko je komplikovano napraviti ovaj sabor? Za mene su izbori završeni i ko će kako da formira vlast. Rekao sam i jednima i drugima sve. Radimo sad samo na saboru. Ispratio sam Dodika u Rusiju, pa smo nastavili da radimo. Bavim se time ko ide u Švajcarsku, kako, zašto. Šta ćemo da radimo? Ugovori o slobodnoj trgovini, da li ćemo da imamo dovoljno nafte, dovoljno gasa. Nemam vremena da se bavim time ko će gde da formira narod, rekao je predsjednik.